Jer ja sam bila nekako tamo pod adrenalinom nekim. Ja ne znam kako to da objasnim. Pod strahom neverovatnim, ali sam bila tako... Ono, pretvarala sam se da sam jaka mnogo, znate. I ovaj... To mi je tako teško palo da sam se jednostavno pretvorila u bezosećajnu osobu koja je morala takva da bude. Jednostavno nisam smela da pokažem svoju slabost zato što... Zato što je to bilo strašno u zatvoru pokazati svoju slabost jer nisam smela dozvolim da mi se dešava što se dešavalo drugim slabim devojkama. Šta se dešavalo? Ne? Ma katastrofe su se dešavale, ja o tome ne želim stvarno da pričam, niti sam se ja o tome ješala, mene su stvarno gledali super tamo, ja ne mogu da kažem. Da li bi vas neko maltretirao ukoliko biste pokazali da se... Da, sigurno. Ja da sam pokazala da sam ovakva, sigurno bi stradala kao žuti, ali ovaj... jednostavno je to bilo meni toliko teško da sam to sve prenela na taj papir i samo sam pisala tako lepe scene šta su mi se tamo dešavale i onda sam napravila neki miks sa zatvorskim tim danima šta sam ja čula, videla. Ali ja sam se tamo stvarno sprijateljala s nekim osobama zato sam bila toliko jaka jer su one nekako videle tu moju snagu da se ja borim sama sa sobom svaki Božji dan. Ja sam shvatila u stvari tad kad sam se osvestila da ću ostati tu jako dugo i samo sam se probudila jedan dan i rješila samo da treniram i da treniram i da treniram. I ovaj... Samo to me vadilo iz te situacije, samo trening i samo pisanje i ništa drugo. I tako sam se sprijateljala, kasnije sam prešla u ćeliju 12, makla sam se s tih osoba, zato što se ta devojka obesila u toj ćeliji gde sam ja bila. Jer je bila zaljubljena u mene, ja nisam htjela da budem sa njom, jer smo se svađale po ceo dan. Nije ona mene ništa zlostavljala, ni bila u krizi velikoj. Ali ovaj, meni je bilo žao i ja ne znam što da radim s njom, ali ja sam svoj njoj stvarno rekla da ja ne mogu da budem sa njom. One noćima i danima sedali sam ispod mog kreveta, pored mog kreveta, moleći me da budemo zajedno. I na kraju se ona obesila, onda smo me premestili u drugu ćeliju. Ona se obesila pred vama, vi ste da, videli? Da, mi smo je skinuli iz WC-a. To ne znam da smijem da pričam, ne znam da... I jednostavno su me premestili sa drugom devojkom koja je ležala za ubistvo i koja je bila na najlošijem glasu u ovoj. I vi nakon što je neko izvršio samoubistvo zbog... Da, ostala je živa ona. Neostvarena. Nije ona umrla. Mi smo nju skinuli nekako i ona je prešla posle u bolnicu gore, psihijatrijsku, zato što stvarno je devojka bila loše. Vadila je sama sebi zube i pred nama i... To su strašne situacije, razumete me. Ova Romkinja je plakala za svojim decom konstantno. Ova Francuskinja je vrištala po celu noć jer su je maltretirali prethodno u nekoj ćeliji. Jednostavno su to jako loše situacije.